Pozdrav rođaci, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Profa. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako je jedan dečko nasamaren preko Instagrama je kupovao satove, to jest sat, G-Shock. I dao je 5000 nešto dinara, evo sad ćemo vidjeti šta se tu desilo. Međutim, ajde pre nego što krenemo da govorimo o ovoj prevari, kako su mu prodali lažan sat i da ekspozujemo prevarante, prvo da vam kažem šta ja trenutno radim. Gle, ovako, drugari, izgleda moj editing. Ovako ja prerađujem moje videoklipove. Radim u Adobe Premiere Pro 2019. Trebam da ga obnovim sa 2020. Ali ništa mu ne fali. Pogledajte, samo da... Tako, pozdrav. Da manda mi nema da... Žuriš? Što? Se promandamo malo. Kako mi se promandamo? Kipi se. Pa što je to samo... Evo, to je 15 sekundi, znači to sam izeditovao samo za story, za ove jače stranice koje me malo, ono, hoće da me izreklamiraju, jer, brate, nemam kintaroša da platim, razumeš? Imam tu jedan video kako sam platio, znači, celokupnu moju zaradu sa YouTube-a sam dao Instagramu. Evo, Instagram 200 eura reklama. Evo. Sponzorisao sam reklamu na Instagramu, sve o tome pričam, znači objašnjavam šta sam uradio, objašnjavam šta sam postigao sa ovom reklamom, znači mnogo slabo. Znači, 7-8 meseci sam skupljao tu zaradu sa YouTube-a, jer moj YouTube je mali, mada polako raste, drugari, vidite da raste. Tako da, skupljao sam tu zaradu i skupljao sam za 7 meseci tipa nekih... blizu 190 i nešto evra, tako nešto. 190 evra, da kažemo. I to sam uplatio sve na Instagram Boost i mnogo malo sam dobio pratioca. Ne znam da li ima preko 500, tako nešto, 500 i nešto. Mnogo malo. Ajmo se vratimo na poentu ovog videa. Znači, upao sam u pogrešnu komunikaciju. Nisi prekinuti, ja sam preporučen da vidiš da nađeš neku firmu, da odradiš saradnju, da testiraš nešto i platu ti za to što testiraš veliki podrug. A, da nešto testiram pa da odradim kao neki video. Pa vrate, ne znam kog da... Koga da kontaktiram. Ajmo da vidimo, evo ga, ovaj dečko. Pogledajte ljudi šta je on dobio, a šta je na slici. Znači, katastrofa. Ajde vidimo. Kaže, pozdrav, želo bih samo da skrenem pažnju na jedan profil koji me je prevario za 5300 dinara. Na jedan toliko pokvaren način da je to neverovatno. Video sam da si izbacio skoro klip gde raskrinkavaš te lažove zarad drugih da bi i drugi znali. Ovaj profil ima 9,5 ka pratioca i delovo je istinit. U pitanju je prodaja satova, koji su zapravo original, a neki od njih i visoko kvaliteta kopije. Ime tog profila je G-Shock, donja crta satovi, donja crta Srbija. Čekajte prvo da proverimo taj profil. Bum, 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 bum. Evo ga, prevarant! Drugari, to je taj. G-Shock, donja crtica, satovi, donja crta Srbija. Rasprodaja, bum, bum, bum. Znači, sve ove slike su, pretpostavljam, lažne. Znači, nije to G-Shock. Ajde vidimo šta je dečko dobio. Desilo se to da je on meni poslao nešto potpuno drugo u kutiji i ja sam platio. A kada sam otvorio kutiju, to nije bilo ni nalik tome šta sam naručio. Ja sam rekao da mi da neku sličicu, neki screenshot njihovog dopisivanja, link tog profila, bla, bla. Evo, sad ću, zaboravio sam da ti ostavim, evo. Evo šta su oni dopisivali. Da, to je taj sam, brate, ekstra izgleda, mogu da vam kažem. Ne volim ja toliko budžene ove satove, ali sam jedan naručio. Naručio sam jedan i sad ću da vam pokažem i video od tog sata što sam naručio. Gle, ekstra, brate. Ova druga slika je šta sam dobio i napisali su da se izvinjavaju i da će poslati drugi i od tada više ni ne sinuju u poruku, a uzeli su mi pare. A kao poslaću mu drugi. Šator. Ovo nije ni nalik onome što ja tražim. I došli su u oštećenoj ambalaži. Ja se stvarno izvinjavam. Izgleda da neki paketi poneseni od strane dobavljača. Ispravit ćemo to po hitnom postupku. Bla, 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 bla. Oće, mučak.
I evo onda, posle toga, jednostavno, ih nema. Šta se dešava? Uzeli ste mi novac, kada će mi biti dostavljen sat? Ćao, ne postoji. Evo, kad su stvari, ostavio mi je link. Prevaranti, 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 prevaranti. Znači, ovi satovi koštuju nekih 5 dolara, ovi što oni prodaju, a Shutterstock G-Shock. Samo bih želeo da upozoriš ljude da je opasno kupovati preko Instagrama i da, iako sam toliko pazio, da mogu da zeznu. Znači, ovo sam trebao dobiti, rekli su da je isti kao sa slike. Kako dobro izgleda, brate. Samo što je mnogo nabužen. A ja sam naručio jedan nabuđeni sat. A evo šta sam dobio. Au, brate. L Sport. Ja, start, light, mode. Kako, ovo mi se ne sviđa uopšte, brate. Au, i šta je ovo ovde? Ovo isto neka glupost, brate. Uf, što je grozno. I 5.300 dinara je platio. O, da, kaže, to mi je stiglo, strašno. To nije ni nalik onome što sam hteo, a naručio sam G-Shock. Eto, drugari, još nešto sam hteo da vam ovde kažem. Da vam pročitam moje dopisivanje sa Laganica Tips. Jedan pošteni tipser, da kažem, ali ja nikog od ovih tipsera ne želim i neću da reklamiram i ja kažem kladionice, bam, mate, ja mrzim kladionice. Mislim, ne mrzim nikoga, ja prosto ne podržavam ići i odlazak u kladionicu, znači ja bi sve kladionice zatvorio. Ali, ajde da kažemo, fina neka komunikacija između ovog tipa i mene. Mada ne podržavam tipser. Ovo ću sada da vam pročitam, ali prvo da ne zaboravim onaj video što sam vam obećao da ću da vam pokažem. Niški profa sat 700 dinara. Ajde vidimo. Bum! Kako kupiti kvalitetan sat za 700 dinara? Ovaj sat, mogu da vam kažem, izgleda dosta bolje nego onaj L Smart, što smo videli one, te baš je sranjice. Ko ćete da naručite? Tako da evo, o tome video zove se Kako kupiti kvalitetan sat za 700 dinara. I ima ga na AliExpressu, direktan link koji sam ostavio u opisu ovog videa. Tako da, ostavit ću ga isto dole u opisu ovog videa, isti ovaj. Tako da, jeste da piše ovo Smile, Smile, šta li je to? Ali kako god, brate, poprilično mi se sviđa dizajn. Iako to nije nikakva marka, iako je to neki kineščić, mnogo ima dobru ocenu, znači ima preko 5.000 porudžbina do sada i 2.200 reviews. AliExpress ne laže, rođaci, tako da ovo je super stvar. Tako da postavit ću ja link od ovog sata ovde ispod u opisu, možete ono razne modele imate da naručite, tako da Ocen. super, super stvar. Ja sam naručio jedan onako kao vojnički. Kod. Tako, ajmo da vidimo, da se vratimo na komunikaciju sa ovim tipserom. Ha, laganica, pa šta ovo, dve donje ili tri donje crte, pa tip ss. Ajde da vidimo šta kaže. Prvo, čekaj da vidim koliko ima onom pratioca. Koliko imaš pratioce u razviru? 8.000 followers. Okej, to je nešto. Evo šta mi on kaže. Ćao, brate. Gledao sam ti neke videe i podržavam to što radiš. Ti ljudi što daju 100% tačne dojave i te gluposti, mnogi su ljude zavili u crno. Ali ono što kažeš da su sve stranice na ovom principu prevara, to te moram ispraviti, nisu. Mi smo davali u početku besplatne parove, sad isplaćujemo VIP, jer nema smisla raditi ni jedan posao ukoliko ne očekuješ ništa od njega. Drugo, slažem se da su pare od kocke lake pare i da nemaju težinu, ali lično mene boli i meni smeta što ljudi po zapadu za jaknu koja košta 100 evra rade jedan dan, dok mi na Balkanu uglavnom 8, 9, 10 dana. Zbog toga podržavam ovaj način zarade. Eto, htio sam da ti ukažem da na te neke stvari, jer mi deluje da si stekao predrasude gdje god vidiš kladionicu prevara. Toliko od nas, drug, samo nastavi. Evo šta sam ja odgovorio. Hehehe, ma ne osuđujem ja vas.
I to nije moja predrasuda, nego potpuno uverenje da je svaka igra na sreću bar malo prevara. To jest sadrži ono malo džabolebaroškog u sebi, hleb bez motike. I da, slažem se da nepravda itekako postoji u razlici standarda Zapada i nas, no kad bi zbog toga svi mi krenuli da se bavimo isključivo zaradom, to jest pod navodnicima radom, od kladionice, tipovanja, praćenja statistike, dojava, pod navodnicima dojava, ko bi zasadio krompir onda? Znači, znam da me razumeš, živ mi bio. Skoro se jedan dečko, Horda Tips, uvredio i osetio prozvanim, a ja mu ništa loše nisam poželao, čak nisam ni njegov profil otvorio. Već sam rekao da su sve to prevare. Ali ne u smislu otimanja novca bez obrazlukom, već u smislu igre na sreću, niko ne sadi kukuruz, nego je to obična, nego je tu obično cigara, viski i eventualno molitva đavolu, jer kladioničar misli da se moli Bogu i Bog ga čuje, ali Bog ga voli, pa ga pusti malo rogonji da ga opameti. Molitva da ti legnu đengi od ozgo. Tako da, ta molitva nije baš preporučiva. Ali dobro. Tako da mislim da me je razumeo, jer ovde kako mi je pisao, delo mi da je inteligentan dečko. I evo šta mi je odgovorio, ja to još nisam pročitao, tako da sad evo čitamo zajedno, ja i vi. Da, brate, opušteno razumijem ja tebe sve. Ja svakako studiram pravo i to mi je primarni cilj u životu, ali ovdje na ovaj način želim ljudima nekako svijest da probudim. Na primjer, kad je Mozart davao onog BMW-a od 30.000 eura, ko pogodi najveću kvotu, saznao sam da je tih mjesec dana bio prosjek uplaćenih tiketa oko milion, a minimalna uplata bila 100 dinara. Znam da zvuči mnogo, ali ne znam ni jednog kockara koji ne odigra po 5-6 tiketa. Tako da su oni dnevno imali oko 830 eura, što je 25 miliona za mjesec. A ja garantujem da ljudi nisu dobili preko 2 miliona na taj način igre. Znači, uložili su 30.000 za BMW, postavili njihove uslove, zaradili 23 miliona za mjesec. Nenormalne pare. I meni je cilj da ko god se kladi, samo zaobiđe pravila kladionice. Svaka čast što si razuman i normalan tip. Oko 830.000 evra, o tome se, to mi je ovdje napisao. Da, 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 da. Brate mili, eto ti. Ali ono, neću, tako ne reklamiram nikoga drugari, znači ovo uopšte nije reklama, ovo samo, eto, dopisujemo se, ja, ako ste i malo normalni i pametni, eto, ja mogu da vam samo posavetujem da izbjegavate kladionice, to je to. Ne znam, ovdje, imam još puno poruka koje trebam da pročitam. Ne znam kada ću, brate. Ali to je to. Već je dugačak ovaj video. 13 minuta. Hvala vam što pratite Niškog profu. Ja evo trudim se, brate, nekako da doguram do 10.000 followersa. Zato sam ih pravio ove, vidite, 15, od 15 sekundi. Ove reklami se za story, pa tako pošaljem nekome, pa ko hoće da me izreklamira. A ima jedan dečko mi se mnogo ovaj, učinio mi je neverovatnu uslugu, sada ću da vam pokažem ko, dečko, primary, i onda, gde si bre, evo ga, Srki, dve donje srte 01, znači kakav legenda, brate, mnogo mu se svidjeli ovi moji klipovi iz taksija, skrivene kamere, i zato je odlučio da mi pomogne, tako da ono, šerovao me na neke njegove stranice, onda su i druge stranice počele da me šeruju i brate to, furamo dalje, znači kanal je počeo da raste i gruvamo. Kako sam ukačio onaj video, mnogi su dobili volju da mi pomognu, brate, onaj video, kako se zove, život mi je lupio šamar, znači dosta njih je to pogledalo i dobilo volju da mi pomogne. Nisam ja sad u nekoj prevelikoj nevolji, ali eto, English teaching, nemam više tu platu koju sam dobio, brate, dugo, razumeš, koja mi je ulivala neku sigurnost u život, tako da sam tu platu izgubio. To jest, English teaching i ova firma za koju sam ja radio i za koju sam regrutovao je doživela, neki, brate,
nije progress, nego downgress. Znači, otišla je nizbrdo i ima manje studenta, ima previše tičara i drugari, mnogi tičari su izgubili svoje poslove. Znači, bukvalno su dobili otkaze, a mnogi su kao ja. Znači, spali su na 10-20% od regularnih studenta koje smo ranije imali, sad imamo možda 20%, znači katastrofa. A dobro, guramo dalje. Hvala vam što pratite Niško Profu i vidimo se u nekom od narednih videa. Ne zaboravite da lupite subscribe i ono, snimat ćemo razne druge skrivene kamere. Snimio sam skoro, ne znam da li da vam pokažem. Ajde da vam pokažem. Snimio sam sa malim ovim klincem Danilom nešto. To je to. Samo ćete to da vidite. Neću više ništa da vam pokazujem. Ali uskoro ide novi prank i uskoro ću da snimim opet skrivene kamere u taksiju čim prođe ova korona i da mogu, razumeš, da ljude, da imamo facijalnu ekspresiju, a ne da budemo prikriveni maskama, onda se ne vidi ništa, razumeš, ne vidi se emocija. Drugo, se emocija da mi ne čuje tako ne nosim. Masku, brate, ne može da se čuje lepo, tako da nemojte više da mi pišete snimaj u taksiju, ne mogu, brate, korona kad prođe i kad maske skinemo, onda ću da idem i snimat ću u taksiju. Hvala što pratite Niško Profu. Subscribe, like i zvonce, brate, da ripaju, da znate uopšte što znači ripaju, da vam iskaču moji klipovi, to je, vidimo se. Hvala što gledaš Niško Profu, ti si moj drugar, daj mi jedan fist u taj ekran sad, u ekran. A se kaže ekran ili ekran? Kaže se ekran, brate. Ajde, može onda u ekran. Fist bump!